Poklon za gradonačelnika nije jedino što su deca iz dečijeg centra pripremila prilikom posete gradskoj kući. Sem knjige radova imali su i spisak želja za prvog čoveka grada. Želje su bile razne, neke realne, a neke ne. Da stavi u čajru bazen, više parkova. Akvapark. Zašto akvapark? Da se kupamo. Hoću na učionicu pretvori u zamak. Mogao bi da nas slika. Deca su napravila svoje radove kako bi Niš hteli da imaju, odnosno onako kako bi on bio u svetu bajki. Mi smo u knjizi na prvoj strani napisali onako jednom kao bajku o tom Nišu. Njihovi radovi su sa tom temom. A gradonačelnik je obećao da će se potruditi da im želje i ispuni. Naša deca su najvažnije i ta briga za decu treba da bude jedan od prepoznatljivih znakova našeg grada. Taj duh grad Niš je uvek imao. Ja ću se zaista kao gradonačelnik uvek truditi da taj duh grad Niš i zadrži. Međunarodni dan knjige za decu u svetu se obeležava od 1967. godine na dan kad je rođen Hans Christian Andersen.